Mama je najopasnija. Što te ne voli? Evo ga, Peggy. Što te ne voli? Kako se zove, Peggy ili Piggy? Što te ne voli? Ovde se ja i Gega sankam. Što te ne volim da znaš? Prekini, molim te. Ne volim. Poslednji parking. Poslednji parking, eno, Vila Danica. Tu smo mi. Na, kao Elvirović, na 652 i po kilometara. Evo si mi stižemo da. Jupi! Jupi! Liki! Liki! Jupi! Opušteni ste dok je ova dolina. Ali kad krene sad ovo nizbrdo, neće da vam bude dobro. Evo Milan. Stop. Milan Stopko. Najgori mi je kad prođe preko ovog stupa. Ubiću te, nemoj! Evo, zastavljam. Poljubac. Volim te. Evo gasim. Gasim. Pozdrav sa Jahorine. Ćao.